Ljudi moji, braćo moja, prije samog početka sretna vam svima nova 2023. godina, da budete svi živi, zdravi, sretni i veseli i da vam se sve želje ostvari, logično. A sad ispod ovog videa želim da vidim minimum 2023 komentara, znači čestitajte sam sebi međusobno novu godinu, logično, dole u komentarima i lajkujte ovaj klip. Tako je, bratine moje, idemo minimum 3 lajka na ovom videu, lupte subscribe, upalite to zvonce i postanite najjače bratine na Balkanu. Šta ja danas radim? E pa danas pravim najvećeg Snješka Bjelića u Robloxu, što ćete ikada da vidite. Tako je, legende moje, ovo će da bude jako, jako zanimljivo i preuzbuđen sam. Znači, preuzbuđen sam, malo sam probao igricu da vam budem iskren. Znači, čisto da vidim jel zanimljiva ili nije i mogu da vam kažem da je. Znači, šta je fazon? Vi sakupljate ovako, znači pravite grudvu, logično, logično treba vam ovaj grudva kako bi mogli da napravite ovamo ovaj Snješka Bjelića, jel tako? Tako je, lagano, i kada to sakupite, onda dođete ovamo, razumiješ, pritisnete E i kao što vidite Snješko Bjelce polako izgrađuje. Tako je, ljudi moji, međutim meni treba još snijega, znači još mi snijega treba, brate moj, bit će ovo jako, jako interested. Halo, lajkuj video ako nisi, brate moj, sad je pravo vrijeme. Tako je, sad je pravo vrijeme, a ja moram još dosta snijega da sakupim. Znači trenutno imam 18 od 89 laganini, dobro, 36 od 89, to je to, malo će da bude perfektno, ovo će da bude perfektno i kao što vidite, nekako mi je jako ono, kako ono kažu Englezi, satisfy, razumiješ, znači da ovako ovaj kao snijeg čistim lagano, ovaj, ajde malo ovamo kod sebe da očistim snijega, pa logično, brate moj, da to bude uredno, pogotovo ovdje oko Snješka Bjelića, to je to, ajmo da pricnemo E i Snješko Bjelce još izgrađuje. Pogledajte koliki je već Snješko Bjelć, brate moj, šta je ovo, Roki, kako ja za ovu igricu nisam znao ranije, burazeru, znači, halo, pa ja ne mogu da vjerujem, ali nema veze, znači ajmo polako, ovdje ćemo opet da izgradimo, znači još malo pa smo završili, mislim nismo završili. Hoću da kažem da smo još malo pa završili ovaj prvi level, jel tako? Logično da je, znači idemo op i jel to nije to, Roki, znači nije to, brate moje, halo, ajde malo da požurim, znači moram da budem dosta brži, šta je ovo, ovdje nije ništa, okej, znači aha, ovdje mi piše na kojem sam rebirthu, razumiješ, zato što svaki put kada dođem do maksimuma, na primjer, evo ovo sad kad izgradim na maksimum, onda moram da rebirtam kako bi sljedeći put mogao da napravim još većeg snješka. Dobro, ima logike, iskreno, znači polako, opušteno, oslobođeno, to ti je to. Također imamo tamo neki shop i možemo da kupujemo neke određene stvari, to ćemo tek da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Znači imamo neki poklončić, ajde da vidimo šta ćemo da dobijemo, da li ću išta da dobijem. Halo, Roki, aha, ovo dok se sad otvori trebamo godina, dobro, ne vezi, znači ajmo mi ovamo da ovo završimo, znači hop, i da vidimo, jo, koliki Snješko, braćo, jo, koliki Snješko, buraz moj, ovdje sad rebirtamo i sad porestartoval, sad možemo da napravimo još većeg Snješka, to će da bude jako, jako zanimljivo, znači već je peti rebirt, tako je, znači peti level, dobro, idemo odmah da krenimo da gradimo, okej, dobro, za početak je ovo jako malo, ali bože moj, bit će ovo dosta bolje. Također, vidi ovih ovdje međida, znači šta će se desiti, znači imam također i grudve, samo sekundu, znači ja ovako dvicu pritisnim i sad jel ga mogu pogoditi, halo, vidi ovo, ja ofula, brate moj, jo, nemoj Roki, nemoj, malim te, šalio se ja, buraz, nemoj, halo, Roki, međede, ja, ljudi, braćo, odeš onatim, pa šta bi ovo, halo, pa ja ne mogu da vjerujem, imamo i ovdje neke čovječuljke, šta ovaj traži, aha, jao, pa dobijam gold, znači mijenjam gold za ove ovdje zezancije dole, okej, skonto sam, a sa goldom mogu da kupim stvari u šopu, znači ajmo sad u šop da vidimo šta ja to tamo mogu da kupim zanimljivo i pogledajte sad koliku grudvu ja mogu već da napravim, znači ovo je fenomenalno, znači fenomenalno, Roki, šta je ovo, a ovdje su mi petovi, dobro, jao, šta ljudi sad da uzmim, a, imate li vi kakav prijedlog šta bi ja mogao da kupim, znači ima li nešto da je jeftino, a da je dobro. Čekaj, znači ovdje uglavnom sve za iron kupujemo, razumiješ, a ja trenutno irona imam 3438, nemoj da je ko rimovo banče dobit odmah i mogu da otvorim ovaj kao silver paketić i da vidimo, ajde molim te,
Jao, šta je, common? Common, pa ja ne bi ja dobio ništa bolje, razumiješ? To duši, čekaj da vidim šta je, možda je to najbolje što mogu da dobijem ili možda i nije, ne znam. E sad mogu da aktiviram ovog peta, znači idemo equip, to je to. Halo, gdje pet? Evo ga, imam sad dva peta, lagano, pišite dole u komentarima ime za ovog pingvina, znači laganini. Najkreativniji komentar koji bude logično, znači to ime ćemo da damo ovom pingvinu, a ja moram da nastavim da dalje pravim ovog Snješka Bijelića. Znači ne smijem da zapostavim ni sekunde i pogledajte sad, braćo moja, kako ovo dosta bolje izgleda. Pa ja ne mogu da vjerujem koliko je igra prejaka, Rocky. Znači malo je reć, ako želite nastavak, pišite mi dole u komentarima, znači neki mini serijalčić da napravimo tamo, lupam do 15. januara da završimo igricu, ako ikako moguće, ne znam koji je maksimum ovdje. Ok, evo ga, sakupio sam ovo čudo, taman mogu da zamijenim ovdje za ovaj gold, to je to. Halo, jesam zamijenio, ali nisam ja vidio ništa u shopu, brate moj, da mogu da kupujem za gold. Znači vidio sam za silver, da, tačnije za ovaj kao iron da mogu da kupujem, ali čekaj, možda ima gore nešto na spratu. Znači ajde da vidimo šta gore ima zanimljivo. Halo, nema ništa, znači odavde ti je samo kao neki pogled i to ti je to, prijatelju moj. Evo ovdje imamo, vidi ovo, halo, 9 milijuna 750 irona košta, pa da li su ovi ljudi realni, da li su ovi ljudi normalni, znači, bratine moje, ja ne mogu da vjerujem, prijatelju moj. Au ljudi moji, pogledajte koliki je sješko kod ovog ovdje burazera, pa jel moguće ovo? Pa buraz, ne mogu kameru, znači više čekaj da odaljim, ne mogu više ni odalj kameru. Znači toliki je sješko da ja ne mogu da vidim sješka kako treba. Ako Bog da će logično da ja napravim veći kod ovog. Znači moram, brate moj, moram podhitno, i vidi noć je pala, au, sad će da bude jako zanimljivo i sad sam skupio maksimum, da vidimo, hop, ajmo lagano i da vidimo sad. Jo, šta je ovo, podiže me nešto, znači nešto je se desilo, ne znam ni ja šta je se desilo, čekaj, hop, dobro, imamo tu neki kao paket, gledaj ovo, mislim paketić neki, da vidimo šta ćemo da dobijemo i, halo, jesam dobio nešto, halo, jesam dobio, jel nisam dobio, čekaj ba, po ovi meni, ja mislim, mogu da pomažu da sakupljam više ovih čuda, ili ne, ništa ja ovo ne kontam, ali nema veze, idemo mi dalje, pa moram da rebirtam, znači idemo rebirt, to je to, i sad mogu da napravim još većih snješka nego malo prije. Koji sam sad rebirt, tačnije level, sad sam na 6. levelu, dobro, logično, ako sam malo prije bio na 5. ne mogu sad biti na 7. nikako, znači idemo level po level, braćo moja, stepenca po stepenca i tako dalje i tako bolje. Želim da odijem do ovog ovamo burazera da vidim na kojem je on levelu, znači živo mi sad odšao, sad on našao, nije našao izlaz, mislio sam da je izašao, ali nije izašao. Ok, taman ćemo da sakupimo dovoljno ovih čuda, i da vidimo na kojem je on levelu. Znači ja sam na šestom, gledaj sad, ovaj burazer je na 106. levelu. Ajde, molim te, mi reci, halo, šta je ba ovo, Rocky? 125. level, au, ljudi, au, braćo, au, legende, pa jel moguće ovo, pa jel moguće, jel realno, vidi, ovdje imamo isto neki paketić, ajde ovo ćemo samo da otvorimo, dok se taj paketić otvori, ja sam već ovamo napravio snješka, razumiješ, znači moram da požurim i da pokušam nekako da stignem ovog burazera, jel tako, ljudi moji, pa tako je, legende moje, joj, kako igrica zanimljiva, Rocky, joj, kako igrica zanimljiva, idemo lagano, halo, Jo, ljudi, braćo, pa ja već ne mogu da vidim svog snješka, čekaj da se odaljim, jo, pogledajte sad koliki je međen, znači ovo nije moguće, već možemo da ponovo, ne mogu da rebirtam, znači treba malo još, čekaj, sad ćemo mi to da riješimo, ajmo lagano, halo, jo, vidi ovo, znači skroz mi malo fali da bi završio ovaj 6. level, stani, ajde ovako, sad jesam, i novi paketić, ajmo da vidimo šta ćemo ovdje da dobijemo. Znači dajem nešto dobro, dobili smo dosta ovih ovdje zezancija, što je dobra stvar, znači dobra, ajmo malo naglav, ne mogu naglav da spopnim ovom snješku, znači ovo je lažni snješko, braćo, nije u redu nikako, i kao što vidite, znači za sljedećeg snješka potrebno mi je 793 kao grudve, razumiješ, znači bit će ovo dobro, znači polako, čekaj,
čekaj, kako ja sad mogu da povećajem ovo ovdje čudo, a mogu da plaćam robuksima, to ne želim, znači ne daju mi se robuksi, brate moj, želim da igram bez čitovanja ikakvog, i ajde ovamo da pokušam da dobijem možda nekog novog peta, jer kao što vidite, znači petovi mi dosta pomažu, znači petovi mi dosta pomažu, brate moj, dosta više mogu da sakupljam svega ovog, e sad bi mogao da kupim, imam 6000, znači koji mogu, pa mogu bi opet ovaj, halo, imam koji za 6000, šta je ovo bolan, 21000, pa 2000, pa i ova 215, ajde da probamo ovdje ponovo da nešto dobijemo i opet pingvina ja dobio, pa ti mene zezaš, pa debala neću pingvina, dajem nešto drugo, aha, halo, halo, i ovo je nešto drugo, znači ovo je neki drugi pingvin, lagano, znači dobro, dobro, i ajde da vidimo da ja aktiviram još jednog peta, jel mogu ovi da upgradeim nekako? Nisam siguran, ali mogu da ih prodam. Znači, to je 100%, znači mogu da ih prodam. Ok, ajde, ekvipat ćemo ovog. Jel mogu još jednog da ekvipam? Mogu, ne znam koliko je maksimum petova, da li negdje piše. Mislim da ne piše, ne znam, braću. Znači, mislim da ne piše, nema veze. Ja nastavljam dalje do te medalje. Znači, moramo završiti barem još ovaj level za ovaj video. Ja mislim da će to da bude dovoljno. Ajmo, blan sakuplja, nemoj da staješ. Halo, evo ovdje ovih čuda, ajde da zamijenimo tamo. Jao, šta je ovo, jel se ovo može pokupiti? Halo, ne može se pokupiti. Ja mislio da se može pokupiti, a zapravo samo piše da mijenjam ovo za gold, razumiješ? Dobro, dobro, lagano. Ajmo sad već krenuti ovamo da gradimo ovog međeda. Znači, polako, ali sigurno. Hop, e, pritisnemo i da vidimo. Da vidimo, znači ide burazer u nebesa, burazer ide, što je dobra stvar, dobra, odlična, znači ajmo dalje, vidi onog burazera tamo, ja ljudi, vidi ovog ovdje što se stvorio, koji je ovaj level ako je onaj 125, braćo, pa ovaj mora da je 325, znači gledaj sad ovo, 100%, ma 100% Rocky 1 kroz 1, nije, 44. Ne kontam kako i zašto, ali ne vezi. Znači, djeluje mi dosta veći ovaj ovdje Sneško nego ovaj tamo. Mada, do duše, ne mogu ovako, ne mogu više kamere da odaljim pa da vidim koji je zapravo bolji i veći. Ali nema veze, prijatelju moj, ovaj čak obučen Sneško ovaj ovdje. I da vidimo, ja mislim da već mogu ovaj završiti ovog ovdje Sneška. Ajmo, op, ovako, ne mogu, baš ali sam blizu. Znači, blizu sam, brate moj, skroz sam blizu. Vidi ovog, halo, našao kod mene sakuplja. Tijek međed jedan, ja Rocky balan bježi odavde, marš, izlazi odavde, ovo je ovdje moje, znači nemoj mi smetati, evo ga ljudi moji, došli smo do maksimuma, znači na ovom levelu, da vidimo, to je to 7. level maksimum i kao što vidite dosta je velik ovaj međed, idemo sad i ovaj pakeć da otvorimo, iako ja ništa ne kontam, a dobro kontam, znači dobio sam opet ova ovdje čuda, ok, ajmo sad dole spustit, dobar, ribrtam ovo i to će da bude to, došli smo do 8. level, vraćamo je do 8. levela. Uglavnom, ja ću sad ovdje da stanem. Nadam se iskreno da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, like, share, subscribe. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Poj i sretna vam još jednom nova godina.